Ćao ljudi, srećan vlogmas svima koji slave. Dobrodošli u još jedan video u okviru ove naše vlogmas avanture. Sada me čeka u autu, a mi krećemo da vas vodimo u kupovinu poklona. Dakle, dajemo vam naše predloge šta biste to mogli da kupite njoj, njemu ili možda detetu. Tako da, vidimo se uskoro, ali pre toga da se vratimo na nešto. I mislim da je sad trenutno ova kapica najlogičnija kada je neki od ovih vlogmas video u pitanju. Izgleda kao da ti je zalepljena za glavu, da, znači u svakom videu. Oni idu s kosu. To je to. Ne imam više kosu, ali imam kapicu za kosu. Vi znate da smo mi poprilično praktični i da kad biramo poklone gledamo da to bude vrlo korisno. Sprovodili smo vas kroz nekoliko radnji, ali moramo da vam damo i neke predloge koji su onako malo praktični, koje možete kupiti možda iz fotelje. Tako je. Dobar. Od kuće, dok sedite za kompom. Tako je. Što jeste problem kod ovog videa, zato što smo čekali da nam stigne poklon za mene. A Sala je njegov poklon dobio malo ranije. Sada ćemo da se zamenimo poklon. Izvoli! U principu, kod nas se zna šta ko hoće, tako da generalno se potrudimo da ovaj drugi dobro... Sad ću vam kažem, Maja se generalno potrudi da mi diskretno kaže šta bi ona volela. Diskretno, ja kažem da mi treba to. Da, bukvalno. I onda ja lepo odim i to kupim, još ako mi vi sa Instagrama pomognete u odabiru, super stvar, jel da? Ja sam dobio, ovako, Panasonicov trimer, koji može da se koristi i za kosu i za bradu. Meni treba za bradu, pošto imam frizera, treba mi samo za bradu i ono, super je što može se koristiti i pod vodom, odnosno da se, kao za brijanje, što meni treba za ovaj donji deo vrata. I ono što je super, ja dok ja ovo otpakujem ti pokaži, to tvoje. Dobro, ti si to tvoje već otpakovao. Da, videli ste u prošlom videu, jes. Da, moj, videli, da, okay. Tvoje. A moje niste vidjeli, inače ovo je, ajde da kažemo, za oboje. Zašto? Zato što postoje dve ove četkice, to jest ove prskalice. Ovo je oralni irigator Panasonicov. Uzeli smo ipak ovaj travel. Pa dobro, svi su, mislim, većina. Većina je pisala da uzmemo travel verziju, zato što je praktičnija, zato što je lakša za rukovanje i zato što možemo da ga nosimo na put. Tu je i on. Generalno ovo ćemo... odmah da bacimo upotrebu. Gigatron je u pitanju, ovo košta 8000. Dakle, evo ovdje vam je. I ovo košta 8000. I to košta 8000. I ovo košta isto 8000. Odlično je kad poznate nekog i kad znate šta mu treba, ako ne možda bolje da pitate. Da. Ja nekako ne volim da, uvijek se iznervim kad pogrešim nekome ono, za poklon, tako da ja volim da pitam. Pa je, meni je to nekako... Da. Nekako najlogičnije, kako se zauzmeš, pitaš i ćao. Mi ćemo ovo koristiti pa ćemo možda za neki dan da podelimo sa vama utiske. Pa da, kroz neki vlog definitivno, da. Ali ajde da vam pokažem kako to sve izgleda. Tu imamo punjač koji je sličan kao oni punjači za četkice za zube. Tu su dva ova nastavka, prskalice. I tu je taj deo koji je najvažniji. Dakle, kroz to prolazi voda ili prolazi onaj, kako se zove, listerin ili vazduh ili šta god da vi hoćete. Sa time se lepo ispiraju zubi i kažu da je najbolja stvar kada je u pitanju, jel te, upala desni i da otklonite apsolutno sve ostatke hrane i da smanjite odlazak od zubara za ono čišćenje i sve ostalo što je meni poprilično cilj, s obzirom da sad još malo pa beba dolazi, tako da ne znam kako ćemo se snaći. Ne, u svakom slučaju svi koji su pisali su da su prvo uzeli one veliki sa kao rezervoarom za kućnu upotrebu, a onda kada su vidjeli da to ne mogu da nosi na putovanje, uzeli ovaj. Sad da. Vi vidite, ako nećete nositi... E sad ovdje je taj rezervoar, generalno to kad se napuni, uopšte nije ni teško za ruku, puni se opet na struju. Vidjet ćemo, probat ćemo pa ćemo javiti. E, a sad nastavite da gledate ovaj video, u nastavku ćete vidjeti predloge za još nekoliko super radnji, poklona, šta bismo mi to kupili jedno drugom, tako da eto. Uživajte, nadam se da će vam biti koristan ovaj video, baš smo se potrudili da vam nađemo sve sigurno. Za njega, za nju i za dete. Da, tako da imate Dexico, imate Ikeju, imate Sephoru, ne znam da smo bili još negdje, ali verovatno smo svašta nešto spominjali, tako da... Gledajte u nastavku. Uživajte.
know it don't show, but I'm falling. Cigarette smoke, sick from drinking. Što se tiče pokoja za muškarce, definitivno ovo je broj jedan. Mislim da Penelo Parton, to je broj jedan. If you give in, there is nothing to be broken. Hear this moment. Još jedna stvar koja je idealna za one koji vole da prave frizuru, to je finishing spray. Ja sam ga koristila, onda mi ga sam uzela, tako da možete i ovako nešto. Ako ćete kući za novu godinu, maskice za maskiranje, možete zajedno lepo da se maskirate, što pa? Ništa. To nam ne gine. I ovo je jedna od onih stvari koje možete da kupite njemu, da koristite vi. Malo je univerzalno, to jeste malo, nego skroz je univerzalno, mogu da koristite muškarci i žene, ali naravno, skoristite i pola. Za žene ovako nešto. Mislim, ako od svih ovih boja ne nađe svoju, ja ne znam ovde možete pogreši, pa kada ima 100 boja ili koliko će. Znači... Tu je za sve, i za lice, i za... A, to vidiš. Sjajno, ne bih pogrešio, znači samo da je što više boja i to je to. Što šarenije to boja. Što šarenije i obavezno pingvin. Znači, mora da ima pingvina, inače ništa to. Promašaj. Juuu, ovde ne možete pogreši. Pazite, u prvi red sam kupio. Znači, svega po kome. Kugla, grejači za uši, šolja. Uve, može i ovo, ovo smo već pokazali, ali može i to. Lagano, ja bi se ovdje lagano snašao. Znači, sve što ima pingvina i što je šareno, čupavo, mekano, baš. Šareno, čupavo i mekano, baš se to pijeva. Jer ona nije u fazonu to nešto čupavo, mekano, šareno, onda šljokice, ljudi. Sve što ima šljokice, ja ne znam šta je šta. Ali, meni ovo delo je kao komplet. Komplet. Recimo. I to je dovoljno. Samo da kažem i neke vouchere za putovanje. Pošto sam ga maltretirala u onom videu, znači vouchere za putovanje, savijete i ubacite u ovo. Da, ali on tu nešto već. Jo. Svašta naučiš kada ovaj dugo živiš i radiš sa ženom. Ja znam da moja žena ovo koristi jer ona obrve nema. Mislim, ima, ali su jako tanke, šta god. Tako da ih ona lepo crta skoro pa kao Picasso, što kaže on. Ja bih uzeo ovo i ja znam da ona koristi trojku. Kako znam? To sam čuo u prethodnom videu, kad smo ga snimali. Inače, što se tiče parfema, ja tu nešto baš i ne bih igrao. Ove, žene znaju da budu malo čudne po tom pitanju, ali ako si baš siguran i znaš šta bi ona koristila, ili si možda vidio negde pravo neku bočicu, ponovi. Mislim, smo podima svašta, ali kažem, ja se ne bih igrao s tom. Ako ti baš ne znači, ja Mira, moraš da uzmiš neki parfem, gledaj da bude pakovanje ludilo, bar to da ne promašiš. Recimo, ovako, šta smo rekli? Da šljašti. Ovo šljašti. Ili ovako. Da sija, samo da sija. Šta? Kažem, ovo ti je najbitnije. Evo, kažem, Maja, ovo je najbitnije, dobro. Da, to je ono better than sex, a? Da. Termose što vidite kod nas na storiju, to su ti termose. Možete ih uzeti ovde u Cafe Don Cafe. Vidim da tu ima nekih novih koje mi nemamo. Evo, ja nemam ovaj. Daj. Meni je ovo ultra interesantno sve. I to je buljave. Super poklon. Sjajan poklon. Za klince. Može. Ali bukvalno ja vidim Maju i mene kako si igramo s ovim stvarima, deta kako spava. E ono, ceo dan. Ja u stvari pokušavam da nađem onaj voz koji može, onako ide po šinama, onako baš ozbiljan voz. To bi recimo meni bio idealan poklon. To je najbolja igračka koju sam ja ikad imao i sad sam se bila onako oko jelke išla pruga i taj voz koji je bio onako starinski sa sve. Znači lokomotiva, prava ona lokomotiva koja je jedina imala pogon i vuče ostale vagone.
ludilo. Znači, tako nešto da nađem sebi. To biste meni mogli da kupite ako ćemo se vidjeti oko praznika. Kako smo obuku imali sad brzinsku, znači sad znamo koji je kreveta dobar, u čemu ćemo da iznesemo babe iz bolnice, koja kolica da gledamo, obzirom da ona neće odmah u kolica, nego ima vremena. Znači, kako smo obuku prošli za kratko vreme, spremni smo ljudi, skroz. Ja znam da ovo deca baš vole, tako da pretpostavljam da je ovo jako dobar poklon. Piše da je do 24 meseca, tako da ovo. Ne znam za vas, ali ja sam ovo oduvek htjela kad sam bila mala i dobila sam na kraju. Sličan ovakav dvorec sam imala, doduše bio je malo prostiji, ali je bio najbolji u to vrijeme koje mogu da se ima. Tako da, vidi 40 komada. Ono što je super, to je da ćeš ti sad imati isto igračke. Stižu igračke za Maju, znaš, ovako ženske, šta će ja da? A zašto, ne, stvarno, znači nešto koliko sam ja to htjela. Verujem. Da. A sad pokušam da nađem ono što sam ja odbio, htjela da mogu da nađem. Vidi unicorn! Super. Meni se više sviđa ovo. Kao kino, ugočiti nešto slično izgleda tako moj. Ima jednu cisterne, dve cisterne i valjda četiri ova obična vagona i lokomotivu. A ovo je novogodišnji. A ovo neki životinski, kao sa životinama. E, šta se ima? Mi kad smo bili mali, skoro ništa nije bilo. Ja sam imao. I sećam se kada staviš prste na ovaj... Na šimu da ova će da ugri struje. Ali ne jako, malo pecni. E, ovo jedino mislim da znam šta je to istorija. Evo, za mamu i za bebe. Da se meču. Da se meču. Da se mečujete, da. Da. E, sad ćemo pokazati nekoliko naših predloga za poklone koje možete naći ovdje u UK. Idemo. Pogledajte ove zvezde. Mislim da su i one poprilično dobar poklon. 1600 dinara su, znači baš ok. Ček da vidimo koliko je ovo. Ovo je ista je cena, tako da ovo. I vrlo se lijepo uklapaju prosto.